Dobar dan, gledate 15 minuta. Tema ove emisije je jedan problem koji, rekla bih, ne utiče direktno na građanke i građane Niša poput komunalnih problema ili raznih poskupljenja, ali ih se tiče, rekla bih, sentimentalno. Reč je o, mogu slobodno reći, trendu koji je u poslednje vreme aktualan u Nišu, a to je rušenje starih i vrlo često autentičnih ili u istorijskom i arhitektonskom smislu značajnih kuća zarad zidanja zgrada na tim mestima. O tome danas razgovaramo sa arhitektom gospodinom Zoranom Čemerikićem iz Društva arhitekata u Nišu. Dobar dan, dobrodošli u emisiju i hvala vam mnogo što ste se odazvali. Hvala vam na pozivu. Ja vam se pre svega stvarno moram mnogo zahvaliti što ste pristali da dođete i da kažem gledaocima da je ova emisija najpre bila zamišljena kao debata. Pozvani su bili i pristali su da dođu još neki gosti, konkretno Goran Radosavljević, konzervator i arhitekta iz Zavoda za zaštitu spomenika kulture u Nišu, kao i arhitekta Saša Buđevac, koji je jedan od projektanata nekih kuća koje će, odnosno zgrada koje će nići na mesto pojedinih kuća, ali kažem, oni su u poslednjem trenutku odbili da dođu. Radosavljević bez obrazloženja, samo je ignorisao, a gospodin Buđevac je javio da ne želi da dođe zato što neće biti nikog iz Zavoda za zaštitu spomenika. Pozvana je i glavna gradska urbanistkinja Lidija Stefanović-Nikolić, načelnik uprave za građevinarstvo Goran Sravković, kao i direktor Zavoda za urbanizam Ivan Grmuša. Svi oni su ignorisali poziv i odbili da građanima daju informacije i odgovore o ovoj vrlo važnoj temi. Tako da, opet kažem, hvala vam puno što niste uopšte postavljali uslove u smislu ko će biti drugi gosti i što ste pristali da dođete. Hvala vama na pozivu. Pa ja ću kratko da prokomentarišem tu činjenicu da se ovde niko nije pojavio. Znate, to je već samo po sebi simptomatično, po mom mišljenju. Znači, ukazuje na jedan moment gde su stavovi suprotstavljeni, najblaže rečeno, pa i interesi. Vaša ideja je bila dobra, upravo, znači, svako sa svojim argumentima da izađe na crtu, što se kaže. Znači, to su sve kompetentni ljudi. Znači, tako je i nadležni na kraju krajeva. Tako je, glavna gradska urbanistkinja, neko od projektanata, neko od investitora. Da, investitori su takođe pozvani. Oni ja sam tu, recimo da ja predstavljam Društvo arhitekata Niša, mada ne, ja sam shvatio poziv tako da ja iznesem svoje lično mišljenje. Naravno, naravno. Hajde onda da počnemo da razgovaramo o temi i o tom trendu rušenja starih kuća zarad izgradnje zgrada sa više spratova u Nišu. Ono što je negde činjenica je da vrlo često stradaju, pod navodnicima, kuće koje imaju određeni kulturni i istorijski značaj, odnosno koje su nekako drage Nišlijama i onda su uvek reakcije građana oštre i negativne kada se sazna da će te kuće biti ili srušene ili da će jednostavno postati prizemlja visokih zgrada koje tu niču. Šta vi mislite o tom novom trendu nadzidavanja ili kako se to već stručno zove? Ja to ne bih nazvao trendom. Jednostavno, život ide dalje, život ima svoje zahteve. Znači, ne može da neko stanje večito postoji. Ja sam toga svestan, koliko god mi je žao i kao arhitekti, kako ste rekli, građaninu, čoveku koji je rođen u Nišu i koji mnoge te zgrade ima u svesti, svestan sam toga da jednostavno mora da se gradi. Znači, mora da postoji investitor i potreba za stanovima postoji. U samom pristupu, znači, postoji izvesna suprotstavljenost stavova pa i interesa. Investitor želi da sagradi normalno veći objekat da bi mu se isplatio
i on osvaja jednu lokaciju gde je prizemna kuća i projektant mu projektuje neku višespratnicu. Ja pokušavam da sada izložim, mislim, kako ja vidim stvar. Znači, ta jedna neminovnost može da se uradi, može da ide u više smerova. Može da se ta lokacija i objekat potpuno ignoriše. Što mislim da nije u Nišu slučaj, jer sam, to ste rekli, trend, može se i tako reći da zavod daje svoje uslove u smislu da se te mahom prizemne zgrade sačuvaju, da se njihova fasada sačuva i da se time sačuva od zaborava, recimo, taj jedan lep objekat. Ta fasada se uklopi u kompletan projekat i evo, to je recimo upravo jedan... Ovo je kuća na adresi Mačvanska 13. Jeste, to je jedna lepa zgrada iz perioda secesije, znači to je negde prva ili druga decenija 20. veka. Projektant je tu fasadu konzervirao, potpuno je sačuvao i uklopio u ovaj fasadu budućeg objekta. Nekom se to sviđa, nekom ne. Po meni, zapravo moram da priznam da nemam ni ja baš jasan stav da li je to dobro. Ali sam svestan toga da, kao što rekoh na početku, da ne može da se neka kuća sačuva za sva vremena. Pogotovo zbog sledeće činjenice. Mnogi vlasnici tih starih kuća ili nisu živi, ili nemaju jednostavno sredstva da srede tu zgradu, da je sačuvaju fasadu, da je obnove i tako dalje. Mada, ima dosta zgrada u Nišu, ima o tome dosta rašireno mišljenje da se zgrade ne čuvaju. Nije tačno. Mnogo lepih starih zgrada je u Nišu sačuvano. Naravno, to uslov za to je da vlasnik ima sredstva i da obnovi. On dobije uslove i on obnovi tu fasadu potpuno onako kakva je bila nekada. I to su najbolji primeri u stvari. E sada, ovde pričamo o objektima koji moraju da pretrpe, znači, veću intervenciju. Koje je vaše mišljenje o tome kako estetski, recimo, izgleda ovaj budući projekat? Da li je to dovoljno da se sačuva autentičnost ove kuće? Pa, na neki način jeste. Na neki način jeste. Neko će reći, to je neka mešavina stilova, što jeste tačno. Nekom se to sviđa, nekom ne. O tome postoje različita mišljenja i kod šire javnosti i kod stručnjaka. Znači, stvar mišljenja, jednostavno. Znači, investitor ima svoje interese, on dobije uslove od zavoda i on postupa po tim uslovima. Ima tu jedan, po meni, drugi problem, to je urbanistički problem. Znate, meni lično smeta što u delovima grada, u blokovima, recimo, tog takozvanog starog jezgra grada, gde je prevashodno niska spratnost, znači prizemne i jednospratne zgrade, i u delovima koje bi trebalo sačuvati, upravo se dešava to da se tu i tamo, kako gde koji investitor kupi i traži projekat za visoku spratnicu, znači imamo jednu mešavinu spratnosti što mislim da nije po pravilima struke, a drugo što te više spratnice direktno ugrožavaju susede time što im one omogućavaju sunce ili svetlost i tako dalje, ali to je očigledno stvar o kojoj se ne razmišlja. Konkretno za Mačvansku 13, Zavod za zaštitu spomenika je dao odobrenje za rušenje odnosno uz uslov da se ostavi samo fasada, dao je odobrenje, ali uz uslov, kažem, da se sačuva fasada i napomenuo u tom istom dokumentu da je kuća istorijski i arhitektonski vredna za Niš. Šta to znači? Ukoliko je ona arhitektonska
tektonski i istorijski vredna, a ostaće tek deo prizemlja jedne velike zgrade. Koliko treba zaista da bude vredna jedna stara kuća u našem gradu da ne bi uopšte smele da se obavljaju neke intervencije na njoj? Pa teško je odgovoriti na to pitanje. Očigledno da je stav zavoda i u praksi se tako radi, da se traži da se ta fasada potpuno sačuva, takva kakva je. Nisu svi objekti jednake vrednosti. Recimo, konkretno taj objekt u Mačvanskoj je jedan lep primer. Znači, porodične kuće, prizemne porodične kuće iz perioda prve dve decenije 20. veka. Da, 1927. Lepo bi bilo da se ta kuća sačuva takva kako je, ali kao što rekoh, jednostavno, život traži svoje. Mogu da vam kažem, pratim recimo šta se dešava u Beogradu, bar ono što ja znam. Mislim da je tamo gora situacija. Upravo sada aktuelno rušenje nekih objekata na Slaviji, da, vrlo vrednih objekata. I pored apela, ja sad ne znam kakav stav ima zavod. Moram da kažem, ja imam tu slobodu da komentarišem i taj aspekt. Naše institucije se priklanjaju nekom opštem stavu, ako je opšti stav da treba dozvoliti svakom investitoru, dozvolit ćemo mu. Znači, taj zavod za zaštitu, govorimo o Beogradskom zavodu, je dao saglasnost za rušenje nekih vrlo značajnih objekata. Recimo konkretno Milana Zlokovića, jednog od naših najznačajnijih modernista arhitekte između dva rata. Znači, u Beogradu se stvarno bez pardona ruše vrlo značajne zgrade. Mislim da u Nišu nema takvog nekog slučaja, srećom. Znači, tako, ovo je neki kompromis koji je možda i bolji nego kompletno porušiti to. Postoje nezvanične informacije koje smo dobili, dakle nije ništa potvrđeno još uvek, sve je nezvanično, ali iz više izvora nam je javljeno i imali smo uvid u taj projekat već. Međutim, firma koja je projektovala kaže da je to dostavila samo investitoru i da se dotle stiglo i da se tu stalo. A reč je o opet ovom nadzidavanju kuće Golubovića na Keju 29. decembra. Da li znate o kom objektu govorim i šta mislite o tome, da li bi to bila ispravna odluka? Taj objekat, ne samo taj objekt, ovako, hoću ovo da kažem, nije svaki objekt pošto poto vredan da se sačuva. Koliko god on izgledao interesantan, on jeste reprezent nekog stila i nekog vremena, ali ne može se sve sačuvati. Ja sam više za onaj stav da treba da sačuvamo što više, ali to je nemoguće, jednostavno. I ne zaslužuje svaka kuća da se čuva. Ima tu nekih kompromisa koji su po meni pogrešni. Evo, ja ću da navedem jedan primer. Prošle ili pretprošle godine je raspisan konkurs za zgradu Narodnog muzeja u Nišu. Nažalost, čujem da to neće da se realizuje, jer postoji druga, treća lokacija za muzejsku zgradu, ali pominjem taj konkurs iz ovog razloga. Uslovima je stajalo da mora da se sačuva zgrada na uglu koja je nekad bila biblioteka, na uglu Milentijeve ulice. Mislim da je to ili Jeronimove, Milentijeve. Ona ima istorijsku vrednost, ali nema arhitektonsku vrednost. Znate, i sada projektant je prinuđen da po tim uslovima, gde je rečeno da se to sačuva, on mora da radi neko svoje rešenje koje je prilično usiljeno. Znate, treba tu odvagati šta mora da se sruši, a šta ne sme da se sruši, i o tome postoje vrlo različita mišljenja. Zbog čega mislite da su građani Niša toliko sentimentalno, da tako reaguju burno na vesti o tome da će takve kuće biti nadzidane, na bilo koji način da će se obavljati neke intervencije na njima ili da će biti u potpunosti srušene? Pa normalno da su sentimentalni. Ja sam isto rođeni Nišlija i znam
Niš u prste, pogotovo taj stari deo grada, ne govorimo o novim delovima koji su isti. Govorimo užem i širem centru. Tako je, tako je. I tu smo svi mi u godinama prolazili mnogo puta i imali neke konkretne uspomene vezane za objekte i tako dalje. Tako da je ta sentimentalnost normalna. I onda ljudima smeta to. Ali sad ljudi razmišljaju, gledaju to sa svoje strane, a stvari moraju da idu dalje. Evo vam jedan primer, vi me niste to pitali, recimo Hotel Park. To je izuzetno značajan objekat i vrlo kvalitetna arhitektura takozvane rane moderne, koji je isto jedan od repera grada. Znači, Hotel Park sa divnom arhitekturom, on je nadgrađen. E sada, nekom će smetati to. I neko bi najviše volio da je, ja tu i sebe ubrajam, da je on ostao takav kakav, ali je to nemoguće. Ta zgrada je počela da propada, pojavio se investitor koji jednostavno ima mogućnosti da je sačuva, ali prema njegovim zahtevima i zahtevima programa, on mora da nešto dogradi, nadgradi i tako dalje. Opet neki kompromis. Nekom se to sviđa, nekom ne, ali je zgrada sačuvana. Gde vidite prostor i neku mogućnost da se sve te kuće kao u nekim evropskim gradovima sačuvaju takve kakve jesu, postanu čak i atrakcija, mesta za fotografisanje, nabrajam sada primere. Gde vidite i dalje vidite prostor i mogućnost da to postane praksa kod nas? U principu da, ali znate šta, uvek se tu postavlja faktor finansija. Znate, prvo treba neko to da finansira. Eto, Hotel Park je finansirao investitor, on po njegovim zahtevima, on to menja. Ali da se on nije pojavio, zgrada bi propadala. Sama institucija ili privatni vlasnik objekta koji propada, ako on nema sredstva, objekt propada. E sada, objekt mora da se samo finansira, ako mogu tako da nazovem, znate. To mora da ima neku svoju finansijsku konstrukciju da on bude sačuvan, ali da njemu, da tu budu novi sadržaji koji će da prihoduju. Jer sve se svodi na finansije, tako? Da. Ali kako doći do toga da oni pre svega budu, mislim, mi imamo te fotografije tih starih kuća koje su zaista su te fasade oronule i te kuće više nemaju, nisu kao što su nekada bile, jel tako, i sami ste sada rekli. Naravno, kao ta kuća Golubovića, ona je toliko propala da je pitanje u stvari da li postoji mogućnost da se ona sačuva, verovatno da, ali koliko bi trebalo uložiti. Da li, ukoliko pretpostavimo da su samo financije problem, da li tu postoji neki nedostatak volje gradske vlasti ili bilo kog nivoa vlasti da se to uradi i da se negde sačuva duh Niša na taj način? Pa, ja verujem da gradske vlasti mogu da utiču. U principu. Sad, koliko mogu, sad mi pada, ja se nisam nešto posebno pripremao za ovaj razgovor, ali recimo, pada mi na pamet objekt u kome je bila godinama Galerija Srbija. I mi svi znamo decenijama da je tu galerija. Međutim, pojavio se vlasnik, grad nije sačuvao objekt iz raznih razloga, to ne znam i neću da ulazim u to. To više nije galerija, šteta je što tu više nije galerija. Znači, pojavio se vlasnik koji je izdao pola jednoj firmi, pola drugoj i to je to. Pa je sad ta galerija premešten u oficirski dom i tako dalje. To je to što kažem, to su neki zahtevi vremena protiv kojih ne možemo da se uvek borimo. Da li ti zahtevi i to protiv čega ne možemo uvek da se borimo znači da Niš polako gubi taj svoj stari duh? Mislim da ne. Mislim da ne. Mislim da Niš ima još uvek svoj duh. Ne samo u sferi, kako se kaže, nematerijalne kulture, nego upravo u sferi tog arhitektonskog nasljeđa. Ljudi su skloni nekad da a priori, znate, kritikuju, međutim, mogu da vam kažem, mi smo u Društvu arhitekata izdali monografiju, zapravo knjigu koja se zove Arhitektonski vodič Niš.
Želeli smo da, znači, u jednu knjigu stavimo, mi smo izabrali 100 najznačajnijih objekata. Verujte mi da je u širem izboru bilo 200, pa smo onda kroz razgovor, kroz eliminaciju došli do toga. Kad vi uzmete tu knjigu i pogledate tih 100 objekata, vi vidite upravo da je Niš sačuvao mnogo toga starog. Znači, stare arhitekture, mnogi su obnovljeni, vrlo lepo, od privatnih kuća pa do javnih velikih objekata. Znači, nije tako tužno stanje kako možda na prvi pogled. Imali smo prilike, što mi je zadovoljstvo, da zajedno prelistavamo taj vodič. Tako je. Da li je neki objekat iz tog vodiča umeđu vremenu izmenjen od kako je vodič objavljen? Da li je rušen ili prerađivan na bilo koji način? Pa, evo sad mi, recimo, u prvom momentu pada na pamet aerodrom. Aerodromska zgrada. Ona je već doživela neku malu transformaciju u fasadi. Taj objekt je izgrađen pre 40 godina, recimo. I te takve intervencije su neminovne. Dograđuje se novi deo. Čujem, možda to nije tačno, da će da se kompletno sve preradi. E sad, da li je ta zgrada imala arhitektonsku vrednost? Verovatno da jeste, ali zahtev vremena je takav da to mora da se da se potpuno promeni. Ne znam, ne mogu da se setim drugog objekta. Znate, ranije, u ranim vremenima, pre recimo 50 godina, drugačije su arhitekti pristupali tom zadatku, nadgradnji. Potpuno drugačije. U smislu da su apsolutno poštovali početnu arhitekturu objekta. Za mnoge objekte ljudi ne bi rekli da su uopšte nadgrađeni, jer je sprat apsolutno jednako urađen. To se sada ne radi više. Da, to vam je zgrada suda, to je Voždova škola, to je recimo škola učitelja Tasa, koja još ima nekoliko tih objekata značajnijih, koji su zgrada Radio Niša, nekadašnjeg Radio Niša, gde je ta intervencija urađena majstorski. Zašto? Zato što je arhitekta potpuno ispoštovao arhitekturu. Da li je to danas moguće? Verovatno jeste. Postoji u projektovanju i uopšte pristupu jedan drugi stav koji isto tako može da bude relevantan. To je da se naglasi intervencija. Znate, da dogradnja, da novi deo bude naglašeno drugačije od starog. Ali, da to bude tako majstorski urađeno, da niko tu nema primjedbe. Da bude skladno. Tu treba majstor. Znate, a ima slučajeva dosta gde je to dosta trapavo urađeno i ta intervencija je gruba. Mislite konkretno na Niš? Govorimo u principu. Aha, dobro. U principu možemo sada da recimo razmislimo koji su to objekti, ali govorim principijalno. Dobro. Tako da to je, kažem, jedan pristup je potpuno sačuvati arhitekturu, što je često vrlo teško moguće, pa sad nekom se sviđa ovako, nekom onako. A gradske vlasti ne utiču u tom smislu na stvar, one mogu, kao što ste pomenuli, da recimo pomognu da se neki objekt od velikog značaja, istorijskog i tako dalje, da se sačuva, da mu se sačuva sadržaj, ali to se onda, to ide u sferu razgovora sa novim investitorima, sa vlasnicima. Ako se nađe dogovor, onda to može da se uradi. Ako ne, onda Galerija Srbija više nije galerija. Jeste. Da li postoje neke kuće, ajde da se fokusiramo sada na te stare porodične kuće, za koje se bojite da bi mogla doživjeti istu sudbinu kao, evo, kuća u Mačvanskoj ili ovo kralja Stefana Prvovenčanog, malo ćemo i o njoj za kraj. Pa sigurno da ih ima. Sigurno da ih ima. Sad stvarno ne mogu ovako odmah da vam odgovorim, ali sigurno da ih ima. Ali kažem opet, dosta lepih, starih, vrednih kuća je sačuvano u Nišu. Treba da krenete malo sporednim ulicama, znači opet govorimo o starom jezgru grada, naravno, jer Niš je bio u mnogo manjim okvirima, daleko manjim nego sada. I tu možete da vidite, evo imate, na primjer, ovaj ugao,
Mačvanske i mislim da je to ovaj, Milentijeva. Ima takve kuća koje su sačuvane i to je lepo videti. Dobro. Eto, nismo pomenuli taj slučaj kralja Stefana Prvovenčanog. Možemo nešto za kraj o tome. Mislite nećemo... za ovu novu ugaonu? Jeste. Ovaj, tu su Nišlije stvarno burno odreagovale iz ne znam kog razloga, ali svakako su komentari bili negativni na račun toga što će ta kuća biti tek deo prizemlja jedne velike zgrade. Šta mislite o nicanju ovakve zgrade na toj lokaciji i o rušenju te kuće, odnosno o tome što će biti sačuvana samo fasada? Evo vidimo da već stolarije nema. Šta mislite o toj lokaciji? Pa, vraćamo se na istu priču. Znači, mnogi objekti stari su rušeni, građeni novi ili su sačuvani front, a podignuta nova zgrada. Znači, to se radi, u Nišu je zadnjih, pa ja ne znam, možda 10-20 godina jedna ekspanzija, velika ekspanzija stanogradnje. I ja koji dosta dobro poznajem grad, kad krenem nekom ulicom gde nisam prolazio zadnjih nekoliko meseci, ne godina, ja odjednom vidim šestospratnicu. Znači, to se masovno radi. Je li to pozitivna ili negativna pojava? Pa, vraćamo se na istu priču. Znači, to je jednostavno zahtev vremena. A da li je taj zahtev vremena opravdan? Pa, svakako jeste, pa on ali je da li... legitiman, znate. Koje je vaše mišljenje? Legitiman je. Meni žao što, ovaj, što ovde nisu, evo da ponovo prokomentarišemo odsustvo, znači ljudi koji bi rekli svoje mišljenje, predstavnika zavoda, koji daje uslove za ovakve stvari, koji ima svoj stav, predstavnika investitora, nekog od investitora, koji bi izložio stav, znači, ovaj, tačku gledišta investitora. Oni imaju svoje interese, normalno. Konkretno ta zgrada je jedan od mnogih primjera. Jedan od mnogih primjera i to je tako kako je. Možemo da kažemo da je negde vaš zaključak da ta nadgradnja nije nužno loša pojava i da građani mogu biti malo mirni da ipak tu ostaje taj duh grada, pa, ili drugačije? Znate kako, zavisi u kojoj ste situaciji. Da recimo vi imate prizemnu kuću pored same ove šestospratnice gde vam ona zaklanja sunce, vidik, vazduh i tako dalje, sigurno ne biste bili ravnodušni i sigurno biste bili protiv toga. Ali to je sad opet problem urbanizma. Ako je blok ili nekoliko blokova predviđeno da se čuva. Mislim, ne znam da li se to radi u svetu, znate. Zamislite vi panoramu nekog poznatog grada gde je određeni deo, znači sa starom arhitekturom i sa niskom spratnošću, da odjednom počinju da niču šestospratnici i osmo, na šta bi to ličilo? To mislim da u svetu ne postoji. To je loše u tom pogledu. Ali ko će to zaustaviti? Da. Znači, može da se zaustavi ako se donese regulativa koja će da kaže u tom delu to ne sme da se gradi, tačka. I to mora da se poštuje. Da. Međutim, kod nas, znate kako je, danas se donese jedan zakon, pa se za dve godine promeni, pa se onda jedna lokacija na kojoj je predviđeno to i to, dođe investitor i promeni se namena, takozvana namena površine. I gotovo, stvar je, on dobije dozvolu i legitimno gradi. Tako je, da. A gledano šire, to nije u redu. Znači, da, ako je to stambena zona, on ne sme tu da radi ne tebe, nego autoservis, na primjer. Da. Ne sme jednostavno. Međutim, to se kod nas dešava. Da. Hvala vam najlepše. Mnogo toga bismo još o ovoj temi, rekla bih, mogli da razgovaramo. Naravno. Zaista je opširna i treba još dosta toga negde raščivijati. Ali vam hvala što ste bili gost emisije 15 minuta. Još jednom vam se puno zahvaljujem. Hvala vam još jednom na pozivu. Ja se nadam da, ja sam, kažem, opet svoje lično mišljenje izneo, a treba da o tome kažu i drugi šta misle. Tako je. Saglasna sam sa vama. Hvala vama, gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Radovanović.